Ona je samo kad je došla rekla moje mami, kaže ja sam osvojila Novi Sad. Ako mi neko priđe, ona je to samo onako, mali, gde je skrenuo? Nokaut nisam doživjela, ali zato drugi jesu. Елена Стефанија Дзонијаду, пηγена сто електротехничка Михајло Пупин. Είμαι IT engineer. Είμαι από την Ελλάδα, γεννήθηκα στην Κοζάνη και τώρα ζω στο Νόβι Σαντ. Επίσης, μου αρέσει να ασχολούμαι με τη φωτογραφία. Είμαι φωτογράφος πέρα από όλα αυτά. Πηγαίνω από γλώσσες αγγλικά και γαλλικά. Αυτές είναι οι ρεζέρβα γλώσσες που μιλάω. Αυτά, μου αρέσει πολύ η μουσική. Ο Željko Vasić είναι ο αγαπημένος μου. Obožavam da crtam. Naravno, pored toga, volim tako malo i da programiram nešto za sebe, da pravim razne male sajtove. Najviše volim da fotografišem portrete i zato što volim da radim sa ljudima. Naravno, ponekad i to nije lako. Osim toga, obožavam da slikam prirodu. Na sve to želela bih da se bavim medicinom. Verovatno ili kao očni hirurg ili kao fizioterapeut i tom rehabilitacijom. Ψάχνω αναμνήσεις στις παιδικές μου φωτογραφίσεις που έτυχε και αποτυπώθηκαν από το φακό τότε που πλήρωνα τα λάθη. Πέρα από το σχολείο πηγαίνω κιόλας, κάνω διάφορα αθλήματα όπως καράτε, box savate και κουσουίν βασικά καράτε. Kickbox. Τους, τα μικρά τα επιθετά τους και με κάθε λεπτομέρεια τα τότε πρόσωπά τους. Ljubav prema borilačkim veštinama mi je probudio moj prvi trener, što mi je bio zapravo i neki dalji ujak, rođak. Tako što kada sam svoj prvi trening imala karatea, on me stavio da se borim sa dečakom koji je bio dosta stariji od mene i iskusniji. I ja sam dobila dobre batine na tom treningu, da sam htjela jednostavno da se vratim i da tom dečaku uzvratim batine. Ona je počela sa 4,5 sa karatem. I kada je došla negde 7-8 godina, tamo je trener predložio zato što je dosta krupna i kao leglo bi lepo kickboks. Pokušala sam barem košarku, rukomet i odbojku, sve sam probala, ali jednostavno meni nije išlo da sarađujem sa drugima, jer uvek postoji ta neka sujeta u ljudima, da žele da ti napakoste, jednostavno da se takmiče sa tobom, da ja to ne volim. Ako smo u timu, onda bolje da sarađujemo nego da se sad svađamo. Tako sam više za individualne sportove i inače individualni rad. Krenula je na bazen, krenula je grupne sportove, ali jednostavno tu se nije našla. I bukvalno je individualac što se tiče sporta. I tu je davala sve od sebe. Boks znate kako ide, znači dozvoljeno imate rukavice, 10 unci, kaciga, štitnik kod devojaka. Francuski boks vam je, imate triko, gore nosite kacigu u njenoj konkurenciji kadeta, dole imate patike za savate ili za boks, imate rukavice 10 unci, mekane štitnike za cevanice, bandaže, štitnik za gume i kod devojaka se nosi štitnik za grudi. Kickboks radimo disciplinu kick light, radimo na tatamiju, pokušali smo i ring i sve, ali dok još ne bude to, ne bih želeo da ulazi u ring. I full kontakt karate ili kako se pravilno zove Kyokushinkai karate koji smo mi krenuli da radimo, to nam je baza našeg sporta. Je kontaktni karate dozvoljeno, znači od
nedozvoljenih, počet ćemo, udaraca, to su ruka nema u glavu, to je specifičan karate, ali zato možete raditi koleno u glavu i nožnu tehniku u glavu. Takmičim se još dok sam išla u Grčkoj, od svoje 8. godine sam krenula sa takmičenjima i to su bile prvenstveno takmičenje iz karatea. 2010. ili 2011. tako negde sam imala svoj prvi meč iz kickboksa u ringu. K1 sam radila. Pobedila sam sa nokautom. Te njene rezultate, to što ona postigne, mi u školi nismo uopšte osetili. I uvek je bila skromna. Nikada to nije isticala. Ja sam bila ta koja je slala kod direktora, koja je hvalila, koja je govorila šta ona radi. Ona je uvek bila u senci svojih uspeha. Sviđa mi se, pošto znam da mogu da šetam ulicom, ako mi neko priđe, ona je to samo onako, mali, gde je skrenuo? Iz Grčke sam došla 2014. mislim u septembru, taman 8. razred. I bilo mi je malo teže u početku, mogu priznati, jer naravno navikla sam 12 godina da idem u grčku školu. Stefaniju sam upoznala u osnovnoj školi, nažalost ona je došla kasnije pa nisam imala priliku mnogo da se upoznamo, ali zgotivili smo se na raspustu i jako je super devojka. Upoznala sam dosta ljudi i od toga sad i danas družimo. Dobri prijatelji su mi, kao na primjer Ema. Kao drugarica uvek ima leđa, uvek je tu da pomogne. Čak i bilo to u 3 ujutro, 2 ujutro, uvek je to spremna na pomoć. Pošto je došla iz Grčke, po zakonu je mogla da bira koju školu hoće da upiše. I ona je insistirala da to baš bude elektrotehnička škola i da bude smer informacione tehnologije. Bila je na razgovoru i u Zmajovinoj gimnaziji, međutim ona se odlučila za ovo i htela je samo to. Uvek me zanimalo šta se krije iza tih stranica, iza tih programa, kako je to nastalo, kako se to može realizovati. I od malena sam voljela da popravljam stvari koje su vezane za tehnologiju. Pa ovdje je više tehnika. Ovdje se više traži ta neka tehnička inteligencija koju ona ima. Ona možda, ono što joj nedostaje, ona to velikim radom nadoknadi. Ona je pre svega veliki borac. Sviđa mi se kod nje što ona kad nešto odluči, ona se fokusira na to i odradi bolje nego svi. Ja se sjećam kad sam je pitala, da li sam je pitala da li je Grkinja, rekla ne, razredna, pa ja sam i Srpkinja, isto koliko je Grkinja. Brzo se ona s nama združila, mada bilo nam je čudno kako znala ono srpski da priča, ipak je iz Grčke i onda nam je rekla mama je Srpkinja, pa onda mi smo super ono kao možemo da razgovaramo, nema nikakav problem. Ona je odmah propričala 2 jezika za godinu dana, tako da je to bilo nekako neminovno da moram da je uputim. Sa 4 godine krenula na engleski. Tu je nekako spontano došao i francuski. Očekivala sam sad kada mi je rekla da je došla iz Grčke, da će tu biti problema sa padežima, sa koncepcijom rečenice, da će sintaksa, morfologija biti problem. Međutim, to je sve bilo perfektno. I onda sam je uvek hvalila i pitala kad je stigla da nauči, onda mi je rekla da je sa mamom radila. Nije gledala nešto puno crtane, je gledala samo ove naše. To sam ja nekako i normalno, Jovan Jovanović Zmaj, Mamina Maza, to je znala napamet. Razumem kada ona priča na srpskom i onda samo jedan put kaže nešto na grčkom i onda onako zastane. Jesam ja to rekla na grčkom? Izvini. Navika. Ja sam se iznenadila kad sam čula kojim se sportom u stvari bavi. Ja ne znam da li sam upoznala ženstveniju devojčicu, eto baš tako da kažem. Kako se trpi bol? Kako se trpi bol? To je malo, čudno pitanje. Ti uopšte razmišljaš o tome? Ne, u tom trenutku kada se vi borite, adrenalin jednostavno uradi svoje.
kad vas neko napada, vi reagujete na to i ne odazivate se uopšte na bol. Trpi ga tako što svoje telo dovede do maksimalno ojača ga. Ojača telo svoje, ojača i svoju psihu. Pa u početku mi nije bilo baš svejedno dok je bila 5-6 godina da gledam je u ringu, pošto je u Grčkoj smo živeli i onda je išla tamo na takmičenja. Nije mi bilo svejedno da je gledam, da je neko udara. Da udara, mislim da je to svima onako baš i ne boli, ali da je neko udara nije bilo svejedno, ali to voli. Jeste vi nekada doživjeli nokaut? Jesam, doživio sam par puta i nokaut, i prelom vilice, i prelom nosa, i prelom zuba, i prelom noge. To je sastavni deo sporta. Ona je vrlo tiho i mirna i izgleda vam kao da je, izgleda neprimetno. Međutim, u njenoj glavi ja verujem da je ona sebi postavila velike ciljeve i zahteve. I mislim da najviše razočara samu sebe kada ne postigne ono što je htela. Ona mi je pokazala na zanimljiv način da ipak to nije samo udarci, da tu ima da se nauči borba, disciplina, red radi disciplina, ono klasična, što uvek ima. Veoma je i nežna i prilagodljiva, i to mogu da kažem, s obzirom na to kakav je sport kojim se ona bavi. Ona je toliko tolerantna, ona je nenametljiva. Evo, za razliku kada uporedim sa današnjim devojkama, stvarno je drugačija po svemu. I nekako tu njenu različitost, taj kontrast koji ona nosi u sebi, prosto ne mogu da spojim. O njenoj budućnosti ja uvek razgovaramo i to je neki razgovor koji ja lično prema svom detetu bi tako, koji ću nadam se jednog dana imati, da na prvom mjestu je škola. Znači, na prvom mjestu se baziramo na školu, jer i kasnije kad završi ona školu, počne nešto da radi, ona će dalje moći da bude sportista, da li će biti aktivan sportista ili će biti rekreativan, ali na prvom mjestu je škola, fakultet i onda su treninzi. U sportu znate i sami da nije toliko da možete samo od sporta živjeti, tako da vam je to u našem trenutnom svetu amaterski se ovima svi bavimo. Mi, pored tog posla, pored tog sporta, mi morate osnovni posao s kojima se bavimo. Ali nju bukvalno sve zanima. Ona je krenula se bavi fotografijom, završila je kurs fotografije, sad je već imala 2-3 neka kolaža da pravi za neke maturantkinje. Sad hoće da ide i za šminkera, hoće i to da završi. Svoju profesionalnu budućnost vidim tako što ću verovatno nastaviti sa programiranjem ili web developingom, sve zavisi šta me povuče. Međutim, dvoumim se, možda ću čak i medicinski poredno s tim završavati. Ljubav prema medicini sam verovatno povukla na tatu. On je hirurg ortoped, jer kao mala, on kad je dobijao neke zadatke u vezi svog posla i trebao malo da prouči kod kuće, onda sam i ja sedala tako pored njega i ispitivala ga, a šta je ovo, a kako se ovo radi? I onda on meni to odgovarao na ta pitanja i ja naučila nešto. Ja je ne sputavam ni u čemu što je normalno za njen uzrast, da je sve zanima i jednostavno ne sputavam je. U čemu se nađe, naći će se, u čemu se ne nađe, neće se naći.